Y Félix pense aussi maman et mes croix. Et Félix pense aussi maman et mes croix. Quand il ressort, peut-être groupira. Ja! Ja se nikada nisam grupirao, beži tamo hoću da igram. Šta igramo, će Valska World Play Selected World? Da, igramo će Valska World, kao što ste već čuli. I... Ovo nisi igrala od onda kada smo mi igrali. Pa da. Pa brak, idi spavaj, je, ubit ćete nešto. Neko ćete nešto ubiti. Ko mene sme da ubije, gde ste? Jer imamo a mač. A vrati se, idi spavaj, nemamo a ništa. Ne. A ne. Evo, spava. Možeš da spaviš. Češ da im pevamo? Ne. Evo, ste isključio zbog kopira. E, šta mi uopšte treba da radimo? Dam pojma. Jel' on tamo, ne, brate učinu mi se. Kako dugo nisam igrao Minecraft, malo pre sam htio da otvorim vrata na E, brate. Ozbiljno. Lol. Jel' imamo šova? Nemamo šova. Kako bude nemamo šova? Trebalo bi ovo malo tu poradimo na pa ovom. Trebalo bi sve, ali ne znam što ti sad radiš. Pa ne znam, šetam se. Hoćemo, šta ćemo da radimo prvo? Nemam pojma. Ajde ti nešto prvo uradi. Ajde se ću zakonjamo na ovce. A ne, moje ovce, to kada budemo mogli da ih razmnožavamo, onda ćemo prvo da ih razmnožimo pa da napravimo čitav tor. A kaj kako me gleda, brate? Kako ja sam njoj da fiknem? Kako ja sam njoj da fiknem sakiru ovu glavu? Ne, sad ne sam daš. E, znaš ti iz onog filma Ringeraja? Gled. Si gledala film Ringeraja? Ne. Nisi gledala film Ringeraja? Ne. Ima, brate, tu, on treba da rokne petla ili nešto tako za slavu. I, brate, i on dolazi tamo i gleda ga i kaže, brate, gledaj kako me gleda, kako ja sa njom odfikarim vuglaj. Da, ozbiljno. Dobro, ajde, dobro, peni se gore. I sad ovdje bismo trebali malo ovaj ulaz da sredimo. Koji ulaz? A nemoj se glupirati. A brate, ovo se, a ne, brate, bi bilo da se glupiramo, realno, ja sam. A mislim, realno. Ajde, peni se gore, šta da uradim? Ti igraš, on igra, ali on igra. Tako da, evo, šta on radi. Sklonio sam korom. Korom sam sklonio iz koje. U cijeloj epizodi vam će skloniti korom. A. Baš. A vrata, sad će čekao da piše u komentariju, a cijel je bio da drangiran, ili tako nešto. Jesu. Čajem se, nisam. A što mi, zašto je crven? I mogu se smerati. A crven sam zašto se stidim od tebe. To je bilo, kada smo bili, sad ću ja vama da ispričam priču, kada smo bili, brate, bili smo vezajući na pola godina, možda ako ne više. I neko napisao, ja isto tako ispano crven. I neko napisao, kao ja vidi cijelo što se stidi. Da. Jes, ti stidim se, vrata, posle 100 godina, jebate. Mala se ne mirišem. A brate, a da me ipak piknem sekiru u uglavno. Ne može, ajde, ajde, radi da se pametno. A ne može. A dođe ono piknem sekiru u uglavno. E, ajde. Ajde. Ajde uozbiljim se. Aha, uozbiljim se. Evo, ja mislim da treba da napravimo ašu. I ja mislim. I da uzmemo da napravimo... Ovdje se pravi aš. Ma jel! Wow! Ašo! Stone. Šova. I, jel imamo... Trebalo bi da napravimo još ovaj... sa ho. Šta? Ovo. Šta? Da napravimo još ovoga. E, vidiš? Evo, gledaj. Hop! Ha? Svila, svi nađemo još jedno. Evo ga ovdje. Ho. Wop. Viš, nije baš najbolja, ne vez. Či izradi. E, sad uzmemo ovo. I sad, kako ćemo mi to da uradimo? Znači, napravimo stepenice, ono, po, ovako. Jel' imamo? Nemamo. Moramo po drva. Ali da stvari... Ne, treba drva, ne treba drva. Ovo nam treba. Da napravimo drta stepenice. Ne, onda moram da skakućem, ne. A šta će, hoćemo drveta. Aha.
Ajde onda druga da napravimo sastavnic, onda ćemo ovo da platimo. I imamo drveta 3. Što nije dovoljno, ja mislim. Mislim da treba da uzmemo još. Znači nam treba sikira. Vidiš, na kraju ćemo ipak da upotrebimo sikiricu. Ajde, zatvorimo kuću. Da nam dakle napravili. I ovdje nam ostava jedan. Kako bi to mogli dodati? Pa staviš zemlju i popneš se. Trolim. Idemo. E, šta je ovo? Pa to sam posadila drvo. A, da, jest. A mi sad ako njega odfikarimo neće dobijemo drvo. Oh, igra i čuti. Uć. Ha, čio. K'o da smo znao? Opa. Ha. Viš kako sam to profesionalno radio, ostavio sam jedan na meni. Sad se vratimo i knocknemo i ove dva. Wow. 11. I ovdje ostao. Ovo mora da si ti sekla, bro. Ne, to si ti sekla. Ti, bro. Ne, ti si. Ti. Ti si sekla. Ne, ne mogu da ovako. Eto vidite, on ne gleda ni prethodne epizode, sram te bila. Ne, nego si ti jako ažurna i ne izbacuješ klipove na vreme. I onda prođe puno vreme. Ne znam ja zbog koga mi ovo nismo snimili mjesec dana ili dva. Zbog tebe. Aha. Ja sam ti rekao, ajde Milice, brate. Milice, brate. Znači, brate, Milice. Opa. 47. Kako se, da, ovako. Što odmah pravimo sta... Opa! Malo smo omašili. Misliš ti si omašio, pa si stavili. Opa. I opa. I opa. I možemo još, i još, i još. I još, i još. A viš možemo odmah ovako i onda jednom kliknemo ovdje, pa onda opet uuuuopa, ali smo jedno mašili, ali nema nešto, uuuuopa, i imat ćemo, nećemo što imati, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nećemo imati, a znači nismo imali ovdje još ono četiri? Nismo imali, imali smo u sandučetu. Smo. Ali, u sandučetu. A nismo, to smo imali... 5! Ne, to je ovo dobro, ne, mala greška. E, treba da mašam sad, evo ga, mašam je dva. I sad. I sad? Ovako, ćemo ovuda. Kuda god. Hoću, hoću, u gradku, čistoću. Spavam danju, radim noću, za gradku, čistoću. Evo, morat ćemo onda i ovdje ovdje, ustri ne, znaš šta ćemo da uradimo? Šta? Ovdje ćemo malo da popunimo, da ne bi morali da se, opa, spustamo dole. Uuu, seme! I ovdje. Eks, pa nemamo ga. I što sad stavimo ovako. Gde smo? Evo. Morat ćemo se još nešto dodavati. Opa. Aj, prvo ćemo za po jedan. Zbog radi uštede. Pa da imamo dalje, da mažemo još. Gdje sunce? To stručno stavljaš. Svi, ja nisam nijemam još. Stavi još po jedan tu gore. I stavi zemlju. A nemamo, nemamo još. To je problem. Pa, svuda okolo zemlje i on kaže nemamo zemlje. A nema zemlje, ne staši. Aha! Vidiš, ima! Opa, spogaš na dugu. Opa, opa. Ali možda bi ovo nekako zalijemo da bude zeleno. Mhm. Sve ne? Aha. Ne može. I vi sad. Uiiiiii. I dole smo. A možemo isto ovako. Uiiiiii. I gore smo. Ajde, šta ćemo dalje? Dobro, znači to smo uradili. A možda bismo mogli taj gore deo, gdje nam je gore kuće na vrhu. Da napravimo da proširimo malo zemljom. I da stavimo ogradu. Da, to sam. Evo sam kao se ogradu, stvarno. Da. Stvarno? Da. Ne ložiš mu. Ne, ti će ozbiljno. Ne, ne, ozbiljno. Ja sam fasciniran da smo mi imali isti. Da je to... Da je stvarno. Da li ćeš biti isto tako fasciniran da ti daš da će se upravo udariti nečim. Bilo čim što mi je natakla ruke u glavu.
Šta je to? A, pardon. Čekaj. Uopa. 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 Mrš. Mrš. Još malo imamo kao 20. Evo. Znaš šta bi mogli bi ovo da iskoristimo? Skladište na primu to. Nešto, razumeš, tipa, kad malo budemo proširili kuću. Da. Roknemo ovdje jedan prolaz, stavimo merdevine, možemo prije odmah. Buć, buć, buć. Pa, ajde. Buć, buć, buć. Buć, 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 drva. Buć, buć, opa. E, mrak. I sada malo ovdje proširimo. Zašto? Pa, brate, da bude lepo. Da ću staviti merdevine? A, tu. Viš ovdje. E, ajde, ajde... Nije mrak. Jok. A nije. I, e, da, i ovo ovdje, ovo smo sam smo još pravili i se rekao, eš. I mora bude lepo, da može visi kuće. A ti si stavio kuće da visi svako jedno, svako jedno. A čime ćemo da proširujemo? E, ajde uđi i spavaj pa ćemo da proširujemo, pa ću ti ja kažem čime ćemo da proširujemo. A, viš, ja sam neću malo proširio. Ej. A? A nema još zombića, brat. Ede, kuće, spavaj! A nema zombića. E, a brate, ovdje može da mu leti šišmiš. Ajde, idi spavaj, ja pa te šišmiš. Ovoj, a... Avej... Kako ćemo napravimo merdine, ne? Drvima. A nemamo drva, brat. Pa idi na beri. Beri drva. Aha, gori zombi, ti meni kažeš... Gori vetra, sad idem, a? Znaš što pa? Da. Sada? Čudno li, da. Šta to radiš? Nemoj se da radiš. O, ovo, malo, mora bude jadno. Tako. Sada se bolje proporcije. Ha, ide čupaj drva. Čup, čup, dobro. Hoću majko, hoću. U gradsku. Čisto... Ču. Šta je? Isto gledam kako ovo drvo ne odiš. Wow. Brate. Wow. Šta koji... Djoga. Gle. Ovo je nepravda, bro. Ništa to ne postavljamo, pa. Evo, znači malo malo. I posle, ko je ostavljao sve one silne krošnje? Ti? Da bi ja sad ovo čisto da... Da bi se solidarisao sa to. A, brat. Brate, što je ovo drvo ovako retardirano, brat? To je tropsko drvo. Aj. Aha. Što misliš, je li to to? Da, ajde posjeti i onaj banj. A. A da rakno malo će? Ne. E, evo ga normalno, drago. E, to ćemo morati da posadimo, ako bude bilo još onih. Dobro, to je odrovo mnogo bolje, realno. Da. Realno. Je li tako? Ja mislim da bolje. Mi mi se nervira kada šmrčam. Da. I to prilično. E, cveće. Cveće. Neću, idi pokupit sam kada onog normalnog drveta. Pa pokupio sam, ne. Aha! Osta da ja. Gde je bilo ono normalno drveta? Ne znam. Tu ne. Svi ostalo moj prošli. Evo ga. Evo ga cveće. Evo ga još jedan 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 cveće. Iskreno sam nadam da se šališ. Evo ga još jedan cvjet. Evo ga još jedan cvjet. A zašto su svi sad cvjet samo žuti? Što nema neki zvjet? E, a dobijem ovdje cikiricu. Ne? Prav. Kako si hejter, ne daš me dobijem ovdje. Ja, enoga. Buuu, posadi ga. Evo, šta je ono tamo?
Aha, to nećemo, to ona retardira. Da, to ono što raste na stranu. Aha. Aha. Uuu, imamo dva. Razmožimo se igrano. To ćemo staviti tamo negdje bliže, da? Da, daleko ti je prosto da dođeš ovdje. Ja. A dubimo? Ne, ajde, vozi! E, da ga nakačemo ovdje. Ajde, nakačemo. Znaš zašto, zašto onda ako bude bilo dobro, više, ajde, imamo sve bravo, taktika. Dobro, ajde, bravo, razmišljaš. Šta misliš, ali nisu previše blizu? Nisu. Sigurno. Super. Ako budu previše blizu... Ja ću te zakonjem. E, ja mislim ovdje neka pećina kada da nije. Imaš tamo gore pećinu. Evo ćemo u pećinu. Da, kad napravimo mač. A što? Imamo, imamo sekiru, da? Ali kad nađe neki zombi će ga sikiricu u vogla. Podne, da? Zasplijamo. E, a nije ovo pećina, ja mislim da je samo ovako. E, nije pećina. E, da ćeš da uzmemo ovo? Uzmu. Ako ne možemo da uzmemo. Da, nemamo. Ne možemo sa drvenim, brat, aha. Brate, nije pećen. Smora, brate. Ej, jeste pećen. Aj, nije pećen. Wow! Kako je zaključci... Fantastično otkriće! Kako je zaključci ti dolazao? Aj se popne ovdje, da vidimo šta ima na vrhu. Aj ćeš. Sad se spječe neki zombi u glavu na vrhu. Ne. Wow! A, smora, nema da još. Pa može, nego si drvo ti je otišlo u glavu. A ćeš da ga spičimo? Ne, samo prođi do one ovce. A ćeš ovce da spičimo? Mm. Ja vidiš jedna s druge strane brda. Crveni cvetići dole, vidi! Gde? Ovako, odušu ti odme crveni cvetići. A, da. To ćemo neki drugi put, kad budemo sada da ukrećemo naše. Da, čekajem da možeš da dođe do vode, da skačemo u vode. Nemoj da skačeš, ubit ćeš se! A što? Hoćeš da idem da vidimo da li su vam gotove zalihe? Nisu gotove zalihe. A možda i jesu. Ali ja ti kažem da. A možda i jesu. Ima par samo. Par? Mogu si da upadneš dole i da umreš i to. Nisam, ja sam pro climber. Ha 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 ha. Ha. Ha ha ha. Evo ga. Uć. I evo ga. Tamo je posadio Seven Kennedy ga tamo preko puta. Još jedan. Čekaj, kod smo Sevenki da ste. U, imamo 7 Sevenki, brad. Svidla? To na početku ne znaš šta treba ti puno hrane i tako to. I pa se na kraju ne znaš šta ćeš s tim da radiš više. Da. Koliko zalih imaš. Nije mi stopalo. Ajde. Wow. Ćemo pravimo leba. Ajde, napravi leba. E, mislim da smo trebali i ovdje da stavimo stepenicu. Zašto? Ne, pravit ćemo dvorište kad ćemo onda uvijek... A ne, ali ovako da dođeš ovdje, vidiš. Dobro, ajde, stavi stepenice. Vidiš. I, znaš zašto sam stavio stepenice? Zašto vi sad kad dolaziš, imaš ovdje, ako sam se popneš. Vidiš, i siđeš. A do sada si morao dođeš ovako, i zaglaviš se, onda morao skačeš, i onda se opet zaglaviš i skačeš. Da. Mudro dvorište, daista. I imamo cvjetić, znači da stavimo još cvjetić, ali? Stavi, ali prvo moramo da proširimo dvorište, pa onda da ga... A gdje su cvjetići? Evo je cvjetić. Ali ne, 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 nema veze. Poslije ćemo mi to opet. Imamo još jedan, da ih stavimo. Imamo još jedan. Viš sad, viš kako lepše, sad ima više cvjetića. Da, malo dekorativnije, da. A da, dekorativnije. I sad ćemo imamo, ne, treba nam, ne, da, ne, da, da. Ne to, hleb praviš, tri, dole. Puć, a ne, mora da. Vidiš, može i gore. Viš, gledaj, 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 gledaj. Gledaj, gledaj, i kada viš, ne? Imamo samo tri leba. Brati, koja fora, imamo 4 šnicle i 1 leba. Pa ja pojedem tri štinicle, tebi dam jedno i hleb, haha. Haha, ja ću imati više nutritivne vrednosti. Ti si kalorijska vrednost prezasićena. Ovako.
Ajde, stavimo sve ovo na mesto. Ovako. Ćemo posle uzimati što nam treba. Aj, ne kuku. Ovo će nam trebati. Ovo nam neće trebati. Možda da treba, ako znaš. Možda. Cooked steak. Ovo će nam, u stvari, aj neko za tu nek blej. I ovo ovdje isto. Wow, baš si to lepo stavio. Okej. Okay. Sad se pa lako zalazi. Hoće me da uredim još našto bar ili... Ne možeš ovdje da ubiješ. U sljedeći epizodi ćeš ubiti. Ubit ću sada. Nemoj crne, idi bele. Oco. Crno ti se piše. Evo bi ja. Ne, rekao sam vidi crno. Crno ti se piše. Nije pa nemoj upašću more. A ne kupadne ovdje. A jeste nije kupadne. A upašće i ova. Ali kupaj. Neće sudavi ona. Neće popati. Ha ha ha. I dobili smo i ova. Crna ovcu. A dobijemo i ova. Ajde, da, da ne bude rasistički, ne. Kao ubio si crnu, ubio si crnu ovcu, nisam bijelo, znaš. A onda kažu cijele rasista ne voli crnice. Ne? Ovako i smo ubili i crnice. Da, cijele voli crnice. Crne, cijele vali sve. Zato ih sve imao. Jo, imalo ik, imalo ik. Ja, nismo napravili merde vi vidio na tunelu. Evo znači. Drvo. Vodr, evo ga. I ono 16 vodrba. Šta će nam? Pa možda nam zafali za merdevine. Stavi ju unutra. Ovako. Ovako, ovako. I kako već treba nam prvo ovo. Da, treba nam puno sopića. Zna. Da mi dugme da napravi što nam baš ne treba. Ode ja stisku. Kako bi se ideo ovako? Da! Što misliš na... Dosta 12? Mislim da jesu, dosta, dosta, dosta. Ja, sve da ti to sve pokupiš, ja, bože. Ja, bože. A zašto ti tastatura ne valja, pa onda umjesto shifta stiskam caps lock? Možda to znamo zato što si ti glup. To je nemoguće. Gle, kako ja mogu se popnuti kad nema ovdje? I zašto ne mogu staviti ovdje? Pa stavi, zato što ti je jedin gle! Baš si dačka. Vidim ja nešto tu nešto ima. Prosto mi ne znam žao što sam dačka. Gdje ti žao? Okej. Okay. Stavi gore, ide spavaj, noć je, doći će nam zombi, sad kada imamo merdevine tu. Evo, mogu dođu tu? Da! Stvarno? Da! Evo spa. Vrba, to ima neki poklopac. Kako se pravi onaj poklopac? Ona vratanta što ti isto otvaraju. Pa, samo staviš... E, to napravi i zatvori. Mislim... A kurac. A, nijem dovoljno brojati. Mislim, samo treba još jedno od... Really? Yes. Okej. Za sada mislim da bi to bilo dosta. Dovoljno smo izigrali. Ne znam kako, gdje je opisao negdje kako snima? A pa piše tamo koliko snimamo, ali previše smo ostavili. Aha, dobro. Okej, okej, i ljudi, eto da, ovog puta ste vidjeli cijele tako kako se debiliše. I kao igra nešto, Minecraft, mislim, bože. A, tako da, tako skučaj, hvala vam na gledanju. A valjda se nije previše smario, nadam se da će uskoro biti Tivalovska Brawl malo... Mislim, hoću da kažem da će biti malo brže da izbacujemo epizode, nemoj me ljuljaš više. Da ćemo brže izbacivati epizode. Tako da, eto, hvala vam na gledanje i bye! Ćao! Bye, goodbye, ćao!